Čujemo ko će biti omiljena ličnost. Pa tu nema šta da se... Mogu ja. Čekaj. Sačekajte, ljudi. Tu nema šta da se polemiše, to je naravno Dalila. Aha, Dalila je omiljena ličnost. Da. Dalila, očekivala si. Gde je Dalila uopšte? Evo me. Znala si da ćeš biti omiljena? Očekivala sam, da, znala sam. Hoćeš uživati u hotelu? Pa, koristit ću sve blagodati hotela, da. Tamo ćeš spavati? Pa ne znam da li ću spavati, ali koristit ću kupatilo i to. Znaš kako, iskreno, dok sam bila sa Filipom tamo, smetalo mi je to svjetlo koje se pojavi. Jeste, to ste mi se žalili da... Da. Žalio mi se i car. Vrte po glavi. Tako da, vjerovato ću spavati, možda ću spavati tamo, možda ovdje, kako kad, vidjet ću. Imam pravo kao omiljeni da biram gdje ću i šta ću. Vidi, ja kad počnem ovdje vrtim. Hoćeš da sačekaš da najavim prvo pretres? Ne trebaš najaviti, hoću se njemu direktno obratiti sad. Vidi, Lux, da ti ja nešto kažem. Zajebo si se, vjeruj mi. Zajebo si se sa mnom. Znaš onoga... Kako se zove ona pičkurina što je u Americi ono odrukala? Ja pičkurina? Pa ti prvi gaziš svoju reč, kodekse, sve što pričaš prema Janjušu, prema svima. Kojem Janjušu? Iskreno, sve što si uradio, ništa nisi. A do sad, do malo prije sam najbolji ovdje. A veri mi da ću na kraju upadnem prijatelj. Čekaj, pusti. Pusti neka vreme, pokaže, vidjet ćeš ko je prijatelj, a ko nije. Vidi, slučajno ovako da ti ja kažem. Ja ne bih sumnja, evo ja sam vas stavila. Poveru. Znači, i šta sad? Nećeš nas razvojiti. I šta sad? Evo ja sam vas stavila. Tvoja sumnja je moja prvi. Znaš li šta po meni djeluje? Ti si previše opcijenuta, ja nemam veze s tobom, ženo, ni sa tvojim ontom, ni s tobom. Na to slušaj ti mene, pusti me od prvog dana i onda mi perfidno govoriš ja ne bi nikad ovo, ja ne bi nikad ono. I zamisli koji on... Čemu je sad problem? Nema tu problem. Neće, kad se nije sjajio... I zamisli ti koji si, ti potencijalno mrzite mene. Zamisli kako njemu mozak radi. Sadašnju djevojku mi šalje u izolaciju s bivšim momkom, bivšu djevojku kao da imaš lični problem sa mnom koji nikad nisi do sad u tri mjeseca imao jaja da meni kažeš. A sad kažeš kao moji kodeks i princip. Da, to je sad isto Miki Došir rekao da zbog toga, zbog tvojih pogazenih kodeksa, reči i sve. Prema kome? Ja nemam pogažen kodeks prema nikom koga prvi nije prema meni pogazio. Nikada u životu ja nisam pogazio princip, kodeks i riječ dok neko nije prema meni. Razumiješ? Pošti sebe ako veriš u sebe. Nego ovako se druže sa mnom, jesam ti jednu lošu stvar napravio za tri mjeseca. Nego ovo meni naprave prvi i onda im se ja najebe mame i onda sam ja loš. Pa to ćemo da vidimo. I drugi, u drugim slučajevima, prvi me žacnu. Prema svakome sam dobar. Prema svakoj djevojci, prema svakom prijatelju, prema svakome. Častan, principijalan, kodeksan, od riječi, od svega, svakome ko je moj. Nebitno sa strane ljudi koji... I onda prvi naprave. Prvi naprave. E, a to što oni naprave dijelo za 6 mjeseci uvjetne, a ja za 20 godina robije metaforički, to nema veze. Ja sam takav. Kada meni neko napravi nešto malo, ja vraćam puno. Ja vraćam za ovakvu flašu cisternu. A što te brine? Ja za kesu vraćam džav. Ti sigurno što te brine? Brine me to što si ti meni prvi prilazio i govorio nikad ja ne bi. Brate, evo ti povrat. Koda ste ti prijatelji, ne znam, ovdje ste prvi put vidjeli. Ti imaš problema u reality, u frka neki. Čekaj, jel on priča da vodi reality? Evo ga opet u prvom planu. Koji ste vi prijatelji? Ne, ovdje su upoznano. Čemu vi pričate? Evo sad sve da ih poređam ovako i da ih pitam. Prijateljstvo ili prvu nagradu? Ja vodim vodio prvi, drugi, pet. Ja sam neko ovdje, mora da bude. Mora da bude. Eto ti, prvi si opet, brate, ne razumijem u čemu je problem. Prvi ćeš ti biti u nekim što... Ljudi, Sara je sad iznervirala omiljena osoba, pa jasno. Da, pa jasno. Ja koliko vidim, on se više zbog Dalile iznervirao nego zbog Maje. Samo ćemo, čuli ste. Bojim se sve Lux da ne zbari što Maju, što Dalilu, što mene ne interesuje to. Evo baš ti konkurencija. Od moje drugarice, majka svima vama vodi na YouTube-u ozbiljan taj neki horoskop. To sam pratio. Kad sam trebao da uđem, ona meni kaže,
moja majka sve zna, znači Maja je zaljubljena u Janjiša. Nemoj nikada s njom, budi samo drug. Svakom s kim bude bila, odvući će ga na dno, pomirit će se ono. Ja ti kažem šta mi je rekla devojka, brate. Ja bih te pukao sad, izletela bi ti pletenica iz glave, majke. Pa nije, pa ozbiljno ti kažem, ja u ta sranja ne verujem. Kako ti meni budala, šta si ti Milan Tarot jebote? Ko si ti Vita Tarot ili Sale? A ti kažem da smo ti rekli da je Maja zaljubljena u Janjiša, brate. Siguran u sebe! Ako si siguran u sebe! Dolu, šta ti pričaš nama dvoje? Šta ti pričaš sve ove dane nama dvoje? Nema šta! Ti se ponašaš ko klinac od 13 godina, neko te žacno laktom ili ti bacio bubu u uho. Niko. Ti si sad, šta si mi rekao u pušioni, sad će ti vani kad izađem poslat klip, šta si mi rekao u pušioni večera. Ne može meni niko. Ali sad ako si siguran u sebe. Pa je tebi, šta si ti ko Tesla pišao iza sjena pa osmislio struju? Šta si ti? Šta si ti došao? Jesi sam došao na ovu ideju? Sam. Sam, nakon onog što si meni u pušioni rekao na cigari prije emisije. Jer sve je bez veze kad niste sve je vi. Bez veze. Sve drugo je bez veze. Mislim ste vi u dobro, sad si ti meni pokazao šta okay, je tebi u care. Tvojoj glavi i ko si ti. Okej, okay, čuli ste. Tebe se izgleda može nagovoriti da su care, šupak jebeš jebot. Maja i Janju su po trci ove nedelje omiljena ličnost. Op, Dalila Mujić, a mi idemo samo na kratku pauzu i počinje pretest nedelje. Tome si ti čovjek što napravi sam, vidi da je to naš on...